Ćao svima i dobrodošli u moj kanal, danas sam tu sa novim videom i danas sam snimam story time. Iako sam ja kao super raspoložena, sve super snimam ovo dok sam još u Miami, tačnije na Palm Beachu, da vam snimim naše dva iskustva vezane za pljačke, vezane za sigurnost i slično. U principu mogla bih da ispričam i tri slučaja, ali ajde dva su veća pa ću se na to fokusirati. Uglavnom, kao što znate, mi smo došli za praznike u Miami, znači na Floridu. Ovdje smo bili već jednom 2015. na 16. isto ovaj period kao za novu godinu, s tim što smo bili nešto duže. I nismo bili toliko dugo u Miamiju, već smo išli kolima, napravili smo turu, tako da smo ceo krug napravili. I de Tampa, i ceo dole, Key West, maraton i slično. Tako da, ovog puta smo odlučili da se par dana prvo zadržimo u Miamiju. Malo onako pogledamo Miami više, jer ima dosta tih nekih delova grada koje nismo toliko baš obišli, kao što su taj Wynwood koji sam snimala na Instagramu, gdje su grafiti i svašta nešto. Međutim, Miami je nekako sudar kultura. Glavna stvar je da gdje god da idete, nije sigurno da će ljudi pričati engleski. Na dosta mjesta nam se desilo da pričaju samo španski. Sada, neko ko tu živi može dođi da kaže ne, to nije tačno ili nešto. Međutim, u više situacija mi se desilo da recimo sa čovjekom na recepciji ne mogu da se sporazumim jer priča samo na španskom. Pa okej, ajde, mi smo došli posle 12 pa je bila samo jedna osoba na recepciji, ali kao u svakom trenutku kada dolaze turisti, ja ajde kao zbog italijanskog mogu njega da razumijem nešto na španskom, međutim to nije to. Tako da ovdje je nekako sudar kulture i ako imate jedan kvart koji je dobar, već sljedeći ne mora da znači da će biti. Jedan od tih dijelova koji je kao preporučen za turiste, gdje nismo bili prošli put, u pitanju je Little Havana. I inače, ne znam koliko ko zna, mislim, iskreno bi ja to nigdje nisam učila, znam samo zato što sam ovdje došla i pročitala nešto o tome pre, jeste da u Miami ima dosta tog kubanskog uticaja i da su oni ostavili taj deo grada koji se zove Little Havana, gdje je kao taj neki kubanski fazon, Havana i tako dalje. E sad, ovog puta smo odlučile, mama, Dunja i ja, da idemo tamo, da pogledamo malo kako izgleda, popijemo kafu, da se prošitamo, uslikamo i vidimo prosto kako izgleda deo grada. Sad, kad smo došli tamo, bilo je jako puno turista, što je super, s obzirom na to da ulice koje su okolo, znate, onako kada gledate u filmovima, ne izgleda baš kao najsigurnija regija grada, međutim, to je nešto što je super preporučeno za turiste. E sad, mi smo se parkirali, kako je ovako glavna ulica, u jednu sporednu ulicu ovako. E, mi smo se parkirali na ulici, imate da platite parking na onome kao meter, ubacite mašini uglavnom za plaćanje parkinga, ubacite pare i to je to. Kad smo se parkirale, dva auta ispred nas je bio neki dečko sa naočarama za sunce u papučama naslonjen na auto. I mi smo izašli iz auta i uvek nekako znajući da se svašta nešto dešava, bili smo u Brazilu i na raznim mestima gde non stop ima ludaka koji svašta mogu da vam urade, prosto znajući to, ubrzate korak, sklonite se odatle. On je izgledao opet sasvim normalno, ali opet osoba naslonjena na auto i onako gleda levo desno, dečko može ima 30 godina. I ništa, mi smo to prošli, otišli u glavnu ulicu, bila je jedno sat vremena, slikale se, išle levo desno, ima tamo kubanska kafa, tompus i cigare, sad kako to već ide. Međutim, sve vrijeme dok se tamo, onako, turisti su tu, ali opet ima nekih ljudi koji su, nemam da kažem, čudni, ali stoje tako sa strane, gledaju i tako dalje. Međutim, ajde, mi kao, nema šta sad ovdje puno da se zadržavamo, super je, lepo je, ali niti je čisto, niti je nešto pretjerano sređeno, pala fasada. Nekako nije to taj osjećaj kao koji imate u glavi kao Amerika i to. I ništa, mi krenemo ka kolima. I kako smo išli ka kolima, ja obično kod sebe, ja imam torbicu koja mi uvijek stoji ispred i telefon kojim ja idem okolo, slikam i tako dalje. Isto tako i Dunja. Dok je mami uvijek telefon u torbi. I mi kako smo hodale, odjednom se pojavljaju neka dva dečka iza nas koji idu. Jedan onako deluje kao da je Kubanac, jedan je belac. I oni kao nešto pričaju između sebe, međutim svaki put kad ja stanem da uslikam sliku, stanu i oni par koraka iza i recimo ja bez veze sam onako oslušnula, razgovor im je bio takav da ovi sad kaže ne znam, yes, yes, sure, ovaj kaže oh amazing. Bukvalno kao da nemaju diskusiju nego samo pričaju da bi pričali, ali ja kao okej, šta ja sad imam tu da obraćam pažnju. U jednom momentu mama kaže spominju telefon, dajte mi telefone. Dunja i ja obacimo telefona u torbice i stanemo. Kako su mi stale, stali su i oni, oni su svega tu pored nas. I sad mi kako smo stale, mi kao pravimo se da gledamo negdje nazad, kao da li da se vratimo. Ja se tu sad govorim kao nešto, da, da, kao sad će tata i ostali da dođu.
znači glupost, ali okej. I sad ta dvojica onako gledaju nas i ovaj jedan kaže kao, vidi telefon, da li je van torbe. I mi kao, šta ćemo sad? I mi brzo pređemo na drugu stranu ulice. Dok su ta dvojica shvatila da nemaju zbog čega više se zadržavaju tu pored nas, oni su prešli preko puta. Međutim, kako su oni prešli preko puta, oni su nešto mahnuli tom dečku, mislim ne tako, ali normalno, mahnuli tom dečkom koji je bio naslonjen opet na dva auta ispred našeg. Tako da mi svakako moramo doći do kola, a sada se negde vraćamo po nazad, pritom, kako smo mi tu skrenuli, tu više nije bilo turista. Bile smo bukvalno nas tri same i ta trojica. Međutim, ta dvojica su odlazila, mi smo prešli ulicu. I sad razmislili šta ćemo, kako ćemo i tako dalje. I ništa, rekao, idemo ka kolima, pa ako nešto spremne smo, ubačene su nam stvari, prosto šta da radimo, ne znam više ni sama. Jer smo samo želili da odemo odatle, da odemo negdje da ručamo, onako bilo negdje možda oko 3 sata, znači nije ni da pada mrak ni tišta, ali eto, krenuli smo ka kolima, sa suprotne strane ulice. Kako smo mi krenule, tako su je krenuo i taj dečko koji je bio sa početka u tim papučama i sa naočarama, u isto vrijeme kad i mi. I ja rekao, namjerno sad stanem, slikam neku kuću koja uopšte ni ne izgleda reprezentativno ništa, samo da im da li će stati. Sad stane i on kod bandere i kao gleda negde gore. Mi napravimo tri koraka, on napravi tri koraka i tako u krug. Dakle, u jednom trenutku nisam ja uzela ključ od mame i rekao, potrčala i uletale smo u kola i otišla. E sad, to je priča gde se ništa nama nije dogodilo. Ok, malo smo se istraumirale, nigde više nismo stale tog dana, jer onako jako je neprijatno da tri muškarca idu za vama, žele da vas pokradu, da li telefone, da li torbe ili šta god. Sreće je što mi nikada ne nosimo nikakve torbe koje su onako otvorene, već se sve zatvara da bukvalno meni treba minut dok otvorim torbu. I ajde, to je tad bilo i to je neka, eto da kažem, lagana priča koja nije tako lagana s obzirom na to da sam sama i da nismo to provalile, lagano bi mi uzeli telefon iz ruke i to je bilo to. Kasnije smo čuli i kasnije sam ja googlila online da je to skroz normalno i da u svim tim ulicama sa strane oni stanu, čekaju da budu turisti, posebno da budu ženske osobe i da im uzmu šta god žele. I kasnije, nakon toga, sve vrijeme onako imate osjećaj neke nesigurnosti. E sad, šta nam se desilo, što je onako mnogo veća stvar, iskreno užasno, posle toga smo se osjećali katastrofa. Jeste kada smo odrešli u tržni centar. Mi smo nakon Majamija krenuli za Fort Lauderdale, to je gradić, grad zapravo, koji je na nekih pola sata od Majamija. I sad, jedan dan onako duvalo je polu neka kiša i kao ajde da odemo nas četvoro do shopping centra koji je po imenu Galerije. I mi smo odrešli tamo. I ajde, kao sve najnormalnije, nije bilo toliko turista, znači bilo je ljudi, ali opet ne tolika gužva kako je bila prethodnih dana. I ništa, mi smo ušli u shopping centar, krenuli normalno po radnjama, sve okej, opet telefoni sve to kod nas, znači sad, kako sam išla, sve idem ovako i ništa drugo. I sad, ovo nije bilo toliko vezano za nas, međutim, šta se dogodilo? Ušli smo, kako su im tržni centri, na svakom ćošku imate kao tu robnu kuću koja je velika na 3 sprata gde se prodaju skuplji brendovi od Balenciaga, Louis Vuittona, Off-White-a i sličnih brendova. I šta se desilo? Mi smo ušli u tu robnu kuću koja se zove Neiman nešto, ne sjećam se, i krenuli da gledamo, ja kao gledam neke su tu torbe, vamo tamo i dođemo do obuće gde su Gucci, Louboutin i tako neke stvari. I sad mi tu stojimo i gledamo i u jednom trenutku ja krećem ka ženi da je pitan koliko košta jedna torba. I u tom trenutku kad toj ženi trči druga žena koja je zaposlena i koja viče he's stealing, da neko krade. I u tom momentu vi čujete treću ženu kako vrišti, ova četvrta kao vrišti kao ja boli me, udario me je itd. I mi u tom momentu kako je obuća imaju ovako, ubacit ću također sliku kasnije, imaju ovako stubovi iza kog smo se zakrile mama, Dunja i ja. Dok je tata bio negde na sredini između ovako dva ormana sa, ne ormana, ali dvije police sa torbom. E sad, mi sad tu stojimo i ne znamo još uvijek šta se dešava i odjednom trče trojica ovako ovoliki iz obezbeđenja i jure nekog dečka. Dečko je neki, ne znam nija da li afroamerikanac ili šta god, i oni vrište, jure ga po radnji i od cijele radnje, znači to je cijela robna kuća koja je ogromna. Dečak, to nije dečak, ja ga nazivam dečak, ali to je možda dečko od 25 godina koji trči, koji je pokušao da ukrade torbu i koji je, kad je krao tu torbu, on je uhvatio i izgleda tu ženu koja prodaje, povrijedio je, raskrvario je ruku, gurnuo je na neki orman
i pokušao je da pobegne iz prodavnice. I od cijele radnje on trči ka nama. To je tačnije trči sredinom i trči i pokušava da pobegne ka tom nekom trećem izlazu. Međutim, od cijele radnje naleće na našu tatu, tačnije na mog. Gura ga u te neke police da padne, međutim kako ga je gurnuo, nabao se na lakat i odgurnuo i otišao u ćošak koji je bio pogrešan za njega jer to nije mogao više da izađe. I dečko stoji ovako iza njega je zid i sa strane i na njega naleću dvojica ovolike, znači iz obezbeđenja, koji pritom na početku uopšte nisu bili tu i mi nismo znali šta se dešava, svi vrište u radnji i sakrivaju se. A kad se tako nešto dešava, prosto ne znate da li je bombaški napad, da li je neko ušao sa pištoljima. Mi ne znamo u tom momentu da li taj dečko ima pištolj, nož ili ko zna šta. Znači užas, užas, užas. Znači momenat je katastrofa. I ja ništa kako sam sa vama i Dunjom bila, mi se pribijemo uz taj stup. Međutim, to sve traje, ne cijeli, to je 15 minuta, to traje 2 minuta, ali u vašoj glavi traje ja ne znam koliko dugo. I mi stojimo iza stupa. I ovaj dečko ponovo od cijele radnje, koja je ogromna, koja je kao... Ja ne mogu da vam opišem, kao H&M u Delta City jako velika radnja. On naleći i dolazi do tog stuba, gde kako je on došao do stuba, vi nikad ne znate s koje će on strane da naleti, ja ne znam šta može da uradi. Mi krećemo, trčimo na drugu stranu i u tom momentu se zaleće to obezbeđenje baš na nas i baca tog dečka na pod, on počinje da vrišti, nama govore da se ne pomeramo, mi se tu stojimo ovako zaleđeni kao ludaci, mislim, jer ja prosto u tom momentu niti želim da vidim dečka koji vrišti, niti dvojicu iz obezbeđenja kako njega tuku, stavljaju mu lisici ili ko zna šta, zato što iskreno užasno mi je iskustvo, ne želim da to imam u glavi i sad kad zatvorim oči ja vidim dečka koji leži na podu na koga su sela dvojica ovolikih, što je okej, s jedne strane zasluženo jer je dečko ušao da krade i sve to stoji, povredio ženu i tako dalje, međutim mogla sam i da odem odatle i da to ne gledam, jer nakon tog trenutka ništa nismo nigde kupili, izašli smo iz tržnog centra i otišli u hotel, jer iskreno nakon toga nisam se osjećala sigurno apsolutno nigde da idem, jer ako vi imate cijel tržni centar i ako imate robnu kuću, taj dečko je ono nož sa sobom, njega to nije mogo da iskontroliše što je skroz, ni kod nas kad ulazite u tržni centar nemate onaj detektor za metal ili za što god. I nekako, znajući to, nije mi bilo toliko prijetno i mnogo imate nesigurniji osjećaj od toga kada smo mi pre godinu dana bili u Bangkoku, gde vi u svaki tržni centar gde god idete prođete kroz onaj metalni skener i nekako osjećate se sigurno. A mi smo došli ovdje u Ameriku da se u 7 dana nama desi nešto što uopšte sad nije, u principu nas na kraju dana niko nije opljačkao, da je moglo nešto mnogo gore da se desi, da moglo da se desi, da treba da pazite kada negdje idete apsolutno. Meni je užasan osjećaj taj što znajući sad da gde god idemo ovde i gde god smo išli na dvih dana, nigde ali nigde ne idemo ukoliko nema puno ljudi, ukoliko to nije ultra komercijalno mesto tipa Cheesecake Factory, vam je restoran u kojem imate 350 miliona jela gdje jedu samo turisti i mnogo mi je sad bolje da jedem tu i da sam nekako mirne duše, da znam da su tu i drugi ljudi i tako dalje, nego da idem negdje gdje kao je manje ljudi i mnogo ukusnije i bolje i nije tako mainstream i slično i da ja posle treba da razmišljam da će meni nešto se dogodi ili ne. To mi je užasna stvar i ove godine i sada Miami i cijela ova Florida deluje mi mnogo nebezbednije nego što mi je bila kada smo bili pre 4, ajde sad je već 5 godina i zaista ne želim to da kažem, ali opet s druge strane jeste tako jer očigledno s obzirom na možda niže plate ili na tako nešto ljudi biraju da se bave kriminalom i videla sam da svi ljudi koji su tu bili i ta žena koja je bila rasečena ruka, ne znam kako je to uspelo, ubacit ću vam ovdje sliku kako izgledaju torbe, u pitanju su Balenciage koje on skroz srušio i kako sam razumela to je palo na tu ženu, jednu ženu je uzeo ispred sebe, isto je bilo nešto, ne želim na sebi ni da pokazujem, krvava ruka, drugi neki ljudi su se sakrili kako ima oni deo za nakit pa ispod stola i slične stvari, dok mi prosto niste znali što u tom momentu da radite. Sva sreća da nije bilo nikakve male dece u tom momentu u toj robnoj kući, jer iskreno mislim da su to užasne stvari, iako niko nikog nije upucao, ali ne daj Bože da tako nešto vidite, mislim da zauvek ostane u glavi, jer je ovako neka banalna stvar, gdje god smo kasnije išli, ali apsolutno gdje god idete ovako, ne daj Bože da se neko, da krene da trči, ja stojim, idem unazad, sklanjam se negdje, slično, jer ovo nije prvi put da se ovako nešto dogodi. Slične neke stvari smo vidjeli u Brazilu, slične neke stvari smo vidjeli kad smo bili u Nici, tada, ali dobro, tu su i neka mlađa deca.
mlađe dece, zapravo tinejdžeri. I to bi bilo to. Jedina još dodatna stvar, što sam rekla da je treća, ali ja to nije ništa specijalno, jeste da ako idete u Miami, pogledajte koje su regije dobre, koje nisu. Isto tako mogu nekog da upucaju na sred Miami Beach-a. Isto tako mogu i u Little Havani, jer isti ti ljudi sednu u auto, dovezu se negdje, znači ne pričam o tome. Ali videli smo bandu, meni je znači to, kad sam videla, ja sam se samo kolim ovako spustila. Ima taj deo grada koji je Little Haiti i Liberty City, koliko znam da nije baš tako sigurna regija. I mi smo međutim morali da prođemo kolima, išli smo uz vodu, da gde smo tada išli, na neki most da pređemo preko puta na Miami Beach, na South Beach. Kako smo mi prolazili, tako prolazila banda njih. Nisam sigurna, ja mislim da ja to nisam snimila, eventualno ko je Dunja. Uglavnom gde su oni sa full fantomkama, znači samo se ovako oči vide, na motorima voza na jednom točku, viču i tako dalje, ljudi se svi sklanjaju zato što kod sebe oni imaju pištolje. Mi smo se svi skupili ovako u kolima i prošli brzo, kasnije kupali te vesti, znači tog dana, ja ne znam, neko je opljačkao banku, neko je ubio nekoga, upucali ženu sa detetom na parkingu tržnog centra i slične stvari. Tako da, meni je sve to užasno i ne volim taj moment nesigurnosti, zato razumem ljude koji žive, ovdje ima dosta ljudi koji žive u tom kao kondominijumu ili žive u kao country klubu, gde ste vi ograđeni, gde imate obezbeđenje na početku i onda je celo to neko nasilje, da kažemo, ograđeno. Jer zaista kakvih ludaka ima i šta smo sve videli od ljudi koji prođu onako legitimno iz ruku nakon iz torbe nešto i nastave da hode. Mislim, to su stvari koje se dešavaju u Evropi. Ali ovde nekako na način da se ljudi ponašaju prema ljudima kao životinje, gde i ovog dečka ja razumem, on je lopov i gurno je ženu i sve to stoji. Ali sad da uzmu njega ovako da ga bace na pod i da se dvojice zalete na njega, da mu polome glavu ili šta god da urade, meni su to neke stvari, zgrešio je, u redu je ići u zatvor i sve to. Ali ne moramo baš svi da gledamo kako nekoga tuku, da mu krvari nos i slične stvari, meni je to sve užasno, on je dečko vrišti, on je apsolutno zgrešio, ja ništa od toga ne branim, užasno je, znači to ne želim da mi se desi. Pritom, naš je tato gurno u police, mogo je i da razvali glavu, moglo je svašta da se dogodi. Sva sreća nije ništa ozbiljno, ali eto da mi je ostalo ovdje u podsvesti, jeste. Apsolutno nije prijatno. Tako da eto, što se mene tiče, Miami super. Mislim, sad smešno je to ovako reći, super je. Ovako, dođete da vidite, da idete na turistička mesta i tako dalje, da svašta može se desi, može, ali čuvajte se, to je najveći savjet koji mogu da vam dam, jer sad ja mogu da stanim ovdje i da nemam telefon, da nemam ništa, da su nas opljačkali, još tog prvog dana, još da mi se desilo ovo, pomerila bih kartu da dam ranije kući. Opet zavisi, neko će vam reći da je ovo najsigurnije mjesto na planeti, nije, ali okej, neko vam može reći to, ja prosto delim neko svoje iskustvo. Bili smo ovdje pre 4 godine, sigurno da ćemo doći još nekad u budućnosti. Super je lepo, lepo je vrijeme, ima svašta nešto da se vidi i slično. Tako da, eto, nadam se da ste uživali u ovom story time-u. Ja nemam te neki moment, kao sad da kažem, užasno je, nikada nemojte doći. Nema, ja mi je super, dođite na Floridu, Florida je predivna, Key West je predivan. Da mogu da vam se deše loša neka iskustva, mogu, ali to isto može da vam se desi i kada ste kod kuće, ne kod kuće kuće, ali nebitno u našem nekom tržnom centru. Međutim, da neko nosi oružje ili bilo što tog tipa, mislim da je mnogo manja šansa nego ovdje, jer malo sedamo, doručkujemo pa vidimo čovjeka koji ima opasan pištolj. I prosto nekako kada je tu to neko hladno oružje, ja nisam sigurna, džabe što da osoba to ne koristi. Nekako, ja nisam, i kad prođem u Milanu, pošto tamo ima dosta policije i vojnika, i kad vidim da oni to imaju, ja se sklanjam, ne volim da to bude blizu mene, prosto ne prijam i nisam odgojena ili kako odrasla sa tim pištoljima i sličnim stvarima, niti sam išla u lov, niti sam pucala ikada, niti bilo što od toga, jedino sam to gledala na TV-u i zbog toga mi je drago, niti želim da kasnije živim sa tim. Tako da, eto, to je bilo to za ovaj video, ja se nadam da vam se sviđa story time ako ništa drugo. Hvala vam puno što ste ga gledali, molim vas, čuvajte se i to je bilo to. Hvala vam puno i vidimo se uskoro sa novim videom. Ćao ljudi! I got this picture in my closet.